osvestio da nisam ja taj, nisam dostojan da bi se bojao bilo čega, nisam dostojan da bi pobeđivao bilo šta, nisam dostojan da bi kvario sve ovo danas zbog nečega što se nekom drugom dešava, što se nekom drugom dešavalo, a što ja mogu da reprodukujem svoj život, potom kada sam to osvestio, ja sam pobedio. I pobeda sebe, u stvari pobeda na svim mojim strahovima, a bilo ih je previše u životu. Bojao sam se od bolesti, smrti, bojao sam se nemaštine, bojao sam se nepripadnosti, bojao sam se svega, svega, svega i svega. Nekako sam sve tu uspio da smanjujem, da dovedem do toga da se ne bojim ničega i da je pobeda sebe, pobeda svih mojih strahova. Kako je mogao da me ostavi bez jedne reči, odao da daleko u nepogled.
ali ipak nešto znam. Znam da volim i da sanjarim, znam da plačem i da ne lažem. I još nešto znam, ali bolje da ne znam. Je moj sin, Nikola Milošević. Malo sam bio stariji od njega kada sam napisao ovu pesmu, bili su oni ratovi u Bosni, u Hrvatskoj i nekako meni je nije bilo nekako razum ali zašto se to radi, zašto uopšte ljudi ginu i tamo ubijaju neke ljude, neku decu. I onda sam tako mu napisao to i nekako je onda krenulo, periodično sam pisao, pa nisam pisao po 10 godina, pa sam se odljubljivo, zaljubljivo, pa onda tad malo pisao, pa sad korona kad je krenula, nekako sam ostao konačno sam sa sobom. I tad je krenulo se ovo što je krenulo, 140 glumaca, mnogo im hvala, zaista onako uspio. Zahvaljujući njima smo uspjeli da napravimo da poezija se ponovo vrati. Poezija je izgubila bitku još u 19. veku od proze, ali eto, nadamo se da će ponovo, da će biti još ratova. I nekako, kad sam tako odrastao i rastao, jedino što mi je bilo bitno je da volim. I to mi je danas bitno. Jer ako stvarno voliš, imaš pravo svako da čekaš da ljubav ti neko i vrati. A volete svako mi nije baš lako. U svakom srcu ljubav ne može stati. Ako stvarno voliš, ti voli zbog sebe. Jer ne vrati ti ljubav onoj kome daš, ali znaj da neko voli tebe možda i više. A da to i ne znaš. I ako stvarno voliš, to zapamti sada, jer jednog dana nestaće plan taj. Ako ikad sumnjaš i gasi se nada, ti se seti, opet voli. Samo voli i ne pitaj. I tako sam ja ozbiljno shvatio da treba da volim, pa sam voleo i koga je trebalo i koga nije trebalo. Pa se to vraćalo, mi se nije vraćalo. I nekako mislim da kad stvaraš i kad pišeš poeziju, sad je bio Toma film pa su rekli kako samo tužni ljudi mogu da pišu pesme. I u principu ima tu istine velike. Iza tih osmeha krije se tuga, iza tih stihova se krije neka životna priča. Ja nekako, pored svega ono što sam ja proživio, doživio, nekako osjećam i ono što drugi proživljavaju i doživljavaju i često me to inspiriše i nekako inspiracija nađe mene, a ne je njom. I ajde ovako, znači, rastao, i jedino u životu što mi je falilo, to je bila mera. Nekako naći meru je zaista u bilo čemu najteže. I ja sam napisao jednu pesmu koja je baš o tome, i ako znam kako treba i dalje mera nema. A kaže, koliko mi puta fale za stih neke reči. Koliko puta ne znam ko mi od koga preči. Često mi vreme stane, a sat i dalje kuca. Usne suve, uveče jedne poljnice. U životu mi je falilo impulsivno strpljenje. Želim neki svoj mir, u tom miru javno mnjenje. Malo mi je novca u džepovima punim, želim da me niko ne razume, a smatra čovekom umim. Nedospeo mi uvijek neko sam, nikad nisam bio. Za malo pažnje molio dok sam danima besedio. Na klaviru djevka manje, na gitari fali žica. Svega malo. Spavanje mi je postalo dokovice. A šta je malo, mnogo ili više, ta mera ne postoji, to nigde ne piše. A kako mere nema, sam nađe za sebe meru. Dovoljno je istina, više želja, a za najviše moraš imati veru. I
onda kreću zaljubljivanja. Ali pre zaljubljivanja je bila jedna faza u mom životu. Posle sam saznao da u stvari mnogo dece u tom trenutku imalo takvih nekih sudbina i života, a o tome ćemo vidjeti u sljedećoj mojoj pesmi. Duša bit će ti opet manje ili više grešna.
Ej, ti, ti sa sedama u bradi. Bog ti dade pravo da budeš ti čovek. Zato to i budi. Sebi dane ne kradi, živi. Živi svaki dan. Živi kao da je dovek. Ja odlučim onda da živim kao da je dovek. I odlučim da sve ono što me plašilo nestane. I onda sam odlučio ispostaviti račune. Za svaki komad srca što kod nekog ostave da trune. Za svaku suzu koja mi se nije u oko vratila. Za svaki sat duše što zbog drugih je patila. Tužit ću sve ono što mi je ukralo dane, tražim da oslobode se sve moje zabrane. U tamnicu ne bace svu moju tamu. E, moje greške, je verujem maminu mamu. Okujte sve ono što mi u životu kočilo, bunare, skupite sve kiše, sve što mi je cipele smočilo. Stavite eksere pod nokte svim mojim mukama. Sve moje pobijene flaše napunite mojim pesmama, porukama. Budnim noćima oduzmite svaku zvezdu. Dušu moju vratite svom mezdu. Idem opet u novi život sve da učim. Ali on će obećavam svaku odluku svoju sam da učim. I trebate da odlučate sam svoje odluke. I najveća faza nekako mog pisanja su ta neka moja zaljubivanja i te moje ljubavi. Uspešne, poluuspešne i neuspešne. I nekako kad god sam nekom dao nešto, te neko očekio više. Ima jedna pesma koja kaže: ne traži mi dušu, lani sam ti je dao. Ne traži mi srce, već tvoje samo. Ne očekuj reč koju nisam znao. Ne traži mi prošlost, ostala je tamo. Ne traži mi sedu moje gustoj kosi. Ne traži da nisam onaj tvoj, ja. Ne diraj mi vetra što mi život nosi, jer sam samo tvoj. A ti moja ta. Ne očekuj čuda, da dok ti dam. Nemoj naše dane da bacaš u mrak. Stisni me za ruku, povedi me, radi. Čuje naše sveto, našu djecu, naš brak. Međutim, ne podijelim sve kako treba. I postoji jedna pesma koja je velika istina, to su suprotnosti. Pa evo da čujemo, pa ćemo onda da vidimo šta vi mislite o tome. Suprotnosti se privuku, ali ne šetaju pod ruku. Vremenom svakom počne smeta. Sve što voliš, njemu druga strana sveta. U početku je zanimljivo kad neko smeje što nisi nikad smeo. Hrana, piće, muzika koju nisi voleo ni razumeo. Diviš se kako neko može sa svakim, zna sa svima. Problem počinje kad shvatiš da dušu tvoju u svoju pretvara.
da ti je uzima, e, tad se drgneš, uplašiš, počneš da se braniš. Ponovo sam ležeš, knjige čitaš, zorom raniš. U toj borbi da sebe sebi vratiš, prestaneš to drugačije da voliš vratiš. Sve prividno, sada jasno vidiš. Zavoli onog kome se pre prve reči sviđaš. Dak ono što je u duši bude oboma istom, samo to je važno. Srce nikad, razum često, prisvaja za sebe pogrešno, nevažno. Se privuku, ali ne šetaju po ruku. I onda nastane pesma koja se zove Bračni dezerteri. Zastave su na pola kopira u našem domu. Grobne uspomena po podu, sećanja u lovu. Odajemo počast nama tom papiru gde nas još jedino ima. Dok naša himna je na radiju. Sedeći salutiramo po ćoškovima. Počasne fotone smo davno ispucali, oproštenje govora da čitamo, sigurno bismo ucali. Činove jednom drugom skinuli pištolje, rasklopili naše ordine, prstenje, stope. E, moj bivši general, prodao si čast, ne moram. E, moja kapetanice, major, nećeš postati varalice. A sad? Našo ljubavni posmrtni marš. Obucimo nove uniforme svakog širene po meri. Jer istali smo sebe. Zakljetve pogazili, nismo kukavice. Braće mi se peli. I onda shvatiš da nije sve kako se zamišlja da bude i shvatiš da je sve moralo drugačije. Nemamo to. Evo da ću ja ne pročitam, samo da je nađe. Moralo je drugačije, da. Samo da vidim da je tu. Ja se izvinjam što nemamo to, ne znam kako to je uspelo. Kako smo to uspeli da nemamo to, ali... Umjesto Tarika Filipovića ću ja sad malo na globu. Hteli smo sve, dobili sve, ostalo ništa. Niko se ne menja, a svi sa godinama drugačiji. Mi smo isto starili različite konje za sebe ti maju. Imali smo sve, sve imali jedno, ne izgubili. Krenuli pa stali, jedno drugo saplitali, dok oboje nismo upali. Mogla sam imati nas, imali smo nas, nema nas. Nismo brojali isto, prljavo, za meni čisto. Imaćemo do kraja sve, sve imaće nas, bez nas. Moglo je, ali vidiš da mogu nije. Praštaj dok ti ne oprosti.
drugačije. Eto, ja kao Darik Filipović. I onda, možda neko se i prevari u tim svim odlukama, pa onda napravi nešto drugačije. I onda budeš nekako tužan. I kažeš, pokušao sam da te zaboravim, da onaj tvoj pogled sakrijem u mraku, ali izgleda da ne pomaže. Toliko blježne te oči. Još su mirisi u zraku. Želeo sam da me izdaš, da sa sebe krivicu sperem, ali ne, nisi. Često se sam na sebe izdere. Sanjao sam da si došao da pokupiš stvari, neka svetlost jaka, taj moj mrak tvari. I trgnem se. U mraku, na slikama vidim prašinu, a na tvojoj polovini kreta ispeglam u posteljinu. Trebalo je tog dana da vrata zaključam, ključ baci, postavim sto sa tobom ručama, ne da glumim, da želim kraj. Izlaz rukom ti pokažem. Zalupim. Legnem. Shvatim. I do dan danas zapomažem. I onda dok sam zapomagao, slušao sam neke tužne pesme. Ivi. Jedan veliki umetnik koji je otišao pre, koliko sad će, dve i pol godine, tri. I otišao onako na način na koji svako ko ostaje neki trag u beskraju treba da ode. A to je Oliver Dragojević, kog se jedan zaista obožavao i koji totalno složit ćete se drugačije od svega drugog što je bilo na ovim nekim našim prostorima. I ja sam tu jednu noć napisao jednu pesmu koja je završila čak i u Vela Luci. Noćas je zadnji put morem umetnik plovio. I ljudi i brodovi plakaše za njim. U tom svom moru ribu je lovio sve svoje, rekao pesmu Latin. I nije hteo ni srebro ni zlato uzeti od drugih da pogazi reč svoj voju. Za mene je taj umetnik veliki čovjek, zato mu notok šalje suzu svoju. Negde kad nas time neki galeb sleti, podsjetit će mene da u ljubav vjerujem. I mnogi će gitare još godinama leti, plakati za nešto, verujem pri tebe. I sad, kada se otišao u nekom dugom, belom holu, novi život se rađa, ne postoji štorija o tvom kraju, ti ćeš večno živeti, tvoj sprovod se ne događa. I hvala ti, u meni si ostavio trag dubo kao more koje toliko voliš. Nikad mi bila nisi, a tako si mi drag. Znam i tamo gore, za Magdalenu se sad moliš. Možemo neku pesmu od Olivera, bilo koju, majstro. Thank you.
Prijepoljac. Da, da, srećeš, da, da znamo. I tako, ponovo krene život, nastavlja se sve, ponovo krenu ljubavi, ponovo se zaljubiš, ponovo. Sve iz početka. I našli su mu u tom srcu, evo da vidimo. Naslonio sam misli na tvoje rame, udobno je, mirno, žmuri, gledam one naše komedije i drame. Čujem kako ti srce ulupa, ubrzava, da, i dalje voli kad smo skupa. Prebacila se koleno preko mog stomaka, tu moje mesto štaka, tu se ne boji ni snova ni mraka. Dišeš. Uspevam samo uzdahe da čujem. Zbog tih uzdaha, duboko uzdahujem. Bojim se da ćeš nešto reći, tvoja reč ko moja pesma vredi. U svih te branio, dozvolio sebi da te povredi. Čekam reč, ali tišina. Dišeš, srce lupa, dobro je, još nade imam. Zubima škripiš u dušima pesa. U snu ti nekog kopa po mislima, srce pretresa. Otvaraš oči, vidim, laknulo mi je. Kažeš da su pri pretresu srca naše i naše slike, nas. Da u zapisniku piše, naši, pa zašli. Nela Mihajlović. Ne znam kako se vama čini u životu, ali zaista postoje neke stvari koje nam daju neke posebne emocije, neki mirisi, neke stvari koje su možda malo vredne, ali neko mnogo znače. I moja zbirka zahvala, treća je spremna, ali će biti tek na proleće zbog nekih čudnih okolnosti, nesrećenih. Ali sam ja pre, možda ne znam, 20-ak dana napisao jednu pesmu koja je totalno drugačija, koja je neka nova era u mom stvaralaštvu. A vezuje na neke uspomene. Uspomene su jedino što je vaše, jedino što nam ostaje u životu su uspomene. I nije bitna dužina života, nego gustina života. A to je taj broj događaja u jedinici vremena, to je matematička formula. I sve te uspomene, ti trenuci su jedino što mi pamtimo i zbog čega živimo i verujte, to je sigurno tako. Moja gustina života je za 700 godina, iako imam tek 40. Ali jedan kaput godinama nosim i svake zime mi izgleda drugačije. Kaput isti, zime nisu. Taj kaput mi drugačije stoji svake godine jer me je hod drugačije, ramena pognutija, jer sam obukao nešto deblje od ispod. A i cipele nisu ona odmah. I svake zime sve drugačije, a kaput isti. Slaže mi se sve boje pantalona, ne hvata mi se svaku priliku, polo, društvo. Dobro je. Kako se teško odluči da zamenim taj kaput, sve drugo lako potrgano. Poklonima njega ne dam. Do sljedeće zime svi će zaboraviti da sam baš njega nosio i ove hladne. Jer to je moj kaput, on čeka i prođe, proleće i leto i jesen, pa da dobije još jednu šansu. I cijele godine smete i u plakaru, na čivilu koja nema ga gde. Čeka zimu, pa nek stoji do tada. Sljedeći će ga zameniti. I tako od sljedeće do sljedeće, u kojoj će postati dovoljno star, da ga čuvam za uspomenu, na sve zime kad mi je bilo hladno.
nekad i toplo. Jednom će taj stari kaput dočekati jedan decembar u kome ga niko neće izvaditi iz plakara. Ne zato što neće biti hladno, nego neće trebati. Već sa prvim suncem neko koga je možda znao iz viđenja ostaviti ga pred kontejnerom. Neko ne pozove ga tada uzeti u ruke i bez probe nometi. On se nađe za sljedeću zimu. Volimo ukrasiti. Ne znam je napamet sam naučit ću. Koje sam napisao? Neko koji je bio majstor da se igra rečima i da od reči napravi film, da ceo film smesti u tri strofe, je za mene jedan najveći pesnik. Mnogi mi kažu kao, kako može da kaže da je najveći pesnik, on je kantautor? Ne, to je jedan pesničina. Od čovjeka pokojni Đorđe Balašević. Ja sam napisao pesmu, bio sam u Zagrebu kada je on otišao, noć pre toga sam sedao sa Dinom Rađom u kafani i svirao gitaru, on sviram ja i pevamo i on non stop Đoveta i Đove sledeći danas napusti. I onako baš sam bio tužan i u hotelu tu noć napišem pesmu njemu u čast. Kaže, ej moj mornaru bez broda, danas za tobom krenu suza horna. Ej, moj pesniče, već je od mora, rano je, moglo je još, a kad se mora, onda se mora. Najveći si bio za svoje sitne paore, lomi se bagrenje, noća slipe, sada, ramica, ore, pevci neće jutro najaviti. Strašni postadoše, tuži, dugovi se noće se opraštaju, mi kockaju, više nikom nisu duži. Igrao si hrabro, rečima mislila, ponos na tebe, od tuge sad jača. I znao si da se ne rodi ni lepša ni bolja, ja za tebe Oljan, i Oljan. Zapamti, računamo na tebe, računaj na nas. Mogao si još, nije moralo to baš danas. I obećavam, nema tužnog čina trećeg. Mirno spavam, doviđi ga sljedećeg. Sada je Božena Balašević. Ispričane priče. U levom uglu muzej zavičajni.
sve izloženo od kolenke do indeksa. Nekoliko lažnih slika, jelke i lažnog deda mraza. Strahovi, oni strahovi, onaj strah i jedna ljubav. Sve uslovno zavidane rane. U istom uglu bi bio deo tapete iz mog stana, jer nema više onog španskog zida. Pored, reprodukcija dječjeg pogleda na trešnju. Počet crni kasetofon i velika patnja spakovana u mali dan. U desni ugao do vrata izlažem ono što bismo mogli nazvati naivom. Sebe naivnog, ono što su me učili, a sami nisu radili, i sve što sam sačuvao nikad neće ući u neke anale. Drugi levi ćošak, orlao, je za ovo savremeno, što kao savremenih stvori imah. Sve što sam plaćao mnogo, a danas ništa ne vredi. Sve radosti na dan, sa memoare ničega. Za rezervne ključeve auta koji su ostali kod mene, ugovore o kupovini i prodaji svega i svačega. Slike sa svim ljudima bez duše, onih praznih pogleda. Nalaze lekara u kojima ima terapija, nema dijagnoze. Za moj sat koji sam sve pare vrteo, kazajki i preskakom i dane. U jedinim slobodni ugao ređam iluzije, likove sa više likova, prividne istine, zapisane laži, opis imena nekih velikana magije, hipnoze, slaganih činjenica i istintih praznove. Ali ako ikad uđeš tamo, či tamo pravo na sredini, bit će jedna slika, četvoro ljudi, nekoliko knjiga, jedna ikona. E to zapam. I to ovo slike. Sve kad obiđeš, a ti opet tu se vrati. To sam ja. Mog života postavka. Da. Nadam se da svi imamo ove naše muzeje, vi isto. Trepnem. Ali ne prođe sve tako brzo. Prazan sam. Prazan je sve. Sebe sam zamrzao. Trepnem opet, ali isto je sve već dugo. Zaledi se više i ti, moja tuga. I rekli su mi da osmeh leči boli. Da ako sebe voliš i drugi te voli. A nema više snage ni za osmeh ni za leke. Zaledio sam sve. Utrnula mi duša do neka. I probao sam da nađem do sreće put, palio sveće, polivali su me vodom, krstio se triput, ali nije sreća ni u vodi, ni u parafinu, pa nije istina ni u čoveku, ni u vinu. Moj uspjeh je da sam osjetio sve boli, da sam doživio da me neko mrze, Bog zavoli. Moja pobjeda je u svim mojim ranama, u pobjedi mojih vrlina nad mojim manama. I neka je cijena da sve sad stane, da sve ovo ostavim da ostane. I neka moje oko nikad ne trepne više. Lepa reč se ne čita jako. Ljubav se izgovara tiše. Obično završavam pesmu, to je završavam ove večeri poezije, nekom pesmom koja je star sam, izdaje me telo, misli, beže onako smrt, se zove pesma. Ovog puta to neću raditi. Ovog puta ću raditi sa pesmom Kraj. Kraj je jedna pesma koja označava sve krajeve, i ljubavne krajeve, i krajeve dana i krajeve, noći i krajeve, krajeve bez krajeva. Pa eto, ajmo da pustimo. Vajde imamo to ovaj put. Ili opet ne. Još ako mora i Gaga Mićalović da bude mogući se. Yes. Thank you.
nisam ti osmih danima video. Bore smejalice, već ti nestaju sa lica. Jesam li neku tvoju suzu previdio? Sad vidim, sklonila si naše slike sa polica. Ćutiš. Ćutanjem ubiješ naš mir. Tom samrtnom tišinom, tim svojim mirom unosiš u naš mir, nemir. Tišinom postavljaš mi pitanje. Ćutanjem ti dajem odgovore lažne. Vidi, znam, i reči, i ove naše suze više nisu važne. Gledaš u mene, a ne uspevam da pogled ti uhvati. A više se i ne trudiš kao što si nekad, da kako se osjećaš shvati. Čekaš da izgovorim neku riječ čarobnu, da te spasim, prekinem tu tišinu groba. Ali sve je već sa nama pogrešno. Nema naših šala, više ništa nije smešno. I zato nek zvižduk neki odsvira naš kraj. Bar s Bogom mi reci, i ovog puta, u kraju, istraj. Suza je bila prava, ne znam, ne je bilo. Nećete ovako završiti, evo sad sam odlučio da neće ovako završiti. Prvo ću da se zahvalim prijateljicima mojim, dragi, što ste ovdje pod ovako, ovako čudnim okolnostima, znam da se mnogo njih plaši, ali uvećam, vraćam se. I to bit će ono letno, gdje smo dogovorili ono letno scenu tamo? Ne? Hvala mnogo, Ermiri, zaista hvala ti mnogo na poverenju i hvala ti što si najmlađem pesniku, mislim po stažu, omogućila da bude ovdje. I nećemo završiti ni krajem, ni suzama, nego ćemo reći lep je dan bio. Nekako sam osjetio da sam svoj, da mogu. Lako je sa dva roka. Ja, divim se jedno roko. Lep je ovo san, sve da se probudim, neću se sjećati, neću lećati. Šta je bilo? Sve da se usudim. Lep je ovo život, nekako sam naučio da u njemu vlada. Svi očekuju propast, a ja se ne dođi i nadam. I lijep je ovo stih. Dvoumim se da li da bude glasan ili tih. Aj, lakše ti izaberi. Mesto mene, ovu lepotu zberi. Lijepi moji dragi ljudi, da ste mi živi i zdravi, pa se vidimo opet. Hvala vam mnogo. Hvala vam. A samo još nešto kažem, sa mladnicima možete slikati, ispred imate knjige, znači kompletan prihod idu u humanitarne svrhe, cijena je 800 dinara, tako smo dogovorili, malo jeftinije nego u Beogradu. I ubacite samo tamo prilog, ako neko želi, ja ću sačekam da mu potpišem i hvala vam mnogo, hvala što je.